Yeah, we're from Corda. That's from. There we go. Look. Dolazim iz Engleske. Lovimo za tim Corda. Za sada je sve dobro. Mislim da smo još uvijek na prvoj poziciji. Na pitanje o njihovim godinama. Imam 23 godine. A Daryl 24. Yeah, my name is Joe Morgan. Moje ime je John Morgan, a moj partner je Daryl Peck, koji ima problem sa usnom. Pa je stavio pasta za zube. Ne, kaže, nije od komarca, već od herpesa. Pitanje o stanju jezera. Da, jako je lepo jezero. Odgovarajući veličine za ovakav tip takmičenja. Dobro je podeljeno, tako da svi znaju gdje mogu da pecaju. Nema problema sa mršenjem. Čuli smo da su imali nekih problema sa amurom. Da, povukao je veoma jako. A ponekad mislite dok ga vučete da jednostavno nemate ribu na štapu. A onda je jednostavno tu, na 2 metra od vas i prejak je. Izgubili smo 2 amura. Da li su veliki? Naravno, ne znam. I onda šala, naravno. Pitanje organizacije. Jako je dobra organizacija. Nema nikakvih problema. Sve što nam je potrebno je tu. Mesta su velika, prostrana. Da, jako je dobro. Nadamo se da ćemo loviti još mnogo šarana.